Zdravo ljudovi, dobrodošli na Ja sam YouTube kanal. Ovo je naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest L1K. Nemoj biti taj lik! Vadite svoje vežbanke, pošto je vreme za pismeni. I da, like, share, subscribe, jasaštinshop.com. Uživajte. Tražili ste epizodu na temu odgovaranja? Dobili ste. Tražili ste epizodu na temu kontrolnog? Dobili ste. Tražili ste epizodu na temu pismenog i lektire? Mi smo to snimili sve u jednom danu pre par meseci. I dobijate ih sada. Kamera 1. Idem. Kamera 2. Idem. Zvuk. Nemoj se teraš na mene. Može. Maša, Leni, 2.2. Akcija. Danas ćemo da pričamo o pismenim zadacima, pa hajmo da krenemo s onim likovima koji na neki način dođu do teme pismenog pre nego što profesor uopšte zada. To su ujedino i one likovi koji, eto, gledaju dosta anime. Pismeni sledeće nedelje, može? Profesorica ne zna da sam skovao briljantan plan. Sve sam tačno isplanirao. Dogovorio sam se sa odeljenjem koje je već radilo pismeni da mi da urađen sastav. Kada se sretnem sa njima posle škole, preuzet ću rad, a onda sve ću jednostavno prepisati. Znaću koja je tema. Imaću urađen sastav. Zagarantovana petica. Spreman sam, profesorice. Šta je ovo? Čekaj, šta? Pa ovo nije ta tema? Jesen u bom sokaku? Ne! Naravno da smo izabrali temu Jesen u mom sokaku, pošto se ta tema zadaje svake godine na pismenom zadatku. Zašto? Zbog čega? Zbog sina! Ne znam šta više da pišem na tu temu. Ne znam za vas, ali ja sam uvijek bio onaj lik koji veći deo časa gleda u prazan papir ili u jednu tačku, pošto inspiracije nikako da dođe. To jest, bio sam dosta samokritičan oko svog sastava, ali opet, proći veći deo časa da svi ostali pišu, a ja i dalje gledam u prazan papir. Šta je ovo? Opet jesen u mom sokaku. Joj, pa šta ja sada da pišem? Dobro, znači jesen u mom sokaku. Pa jesen u mom sokaku. Evo već je prošlo 15 minuta. Dobro, ajde počet ću od negde. Jana već prelazi na drugu stranu. Dobro, ovo je dobar početak. Može da prođe. E, pa ovo će ličiti na nešto. Možda i stignem da napišem. Još 5 minuta. E, gotovo. Šta je ovo? Pa ja sam ovo pisala olovkom. Pa jel moguće? E da, obratite pažnju da li ste prešli hemijskom. Da. Tume da se desi. Neki likovi zapravo imaju inspiracije i napišu savršen sastav. Ali... Koliko je meko i udobno sedeti kraj prozora uz čaj i pratiti kako priroda nežno privodi kraju još jedno leto, sve neprimetno, skraćujući dan u mom sokaku. Odakle meni ove reči? Pomalo je i smešno. Ljudi koji ne znaju kako da se obuku, sve iščekujući naglu promenu vremena u petominutnoj šetnji, trava koja nije sigurna koliko i da li uopšte da raste, kišobrani koji se zatvaraju i otvaraju sa prevelikim zakašnjenjem. Koliko puta samo čujemo, ovo vreme, malo je vruće pa malo hladno. I hoće li se odlučiti već jednom? Svi misle da je lako prirodi promeniti svoj tok u par nedelja. Da je lako drveću otresti svoj teški kaput, da je lako vetru opet snaći se kroz te silne ulice. Tako moj sokak, koji je najmanje moj, odražava sebe u životu i žurno trči da isprati prirodu u svom životnom hodu. Wow, otkud meni ovo? Ja pesnikinja, pisac, ovo će se čitati pred celim razredom. Al' će ovo biti petica? Maša, dva. Pa kako dva, nastavnice? Evo kako.
Jel vidiš ove ispravke? E pa to znači da stvarno moraš da obratiš pažnju na pravopis. Da, obratite pažnju malo na pravopis. To ume da utiče na ocenu. Like ako vam se ovo nekad desilo. Piše se samo sa leve strane, sa desne strane se piše ispravka. Kada dobijete temu pismenog poput jesen u mom sukaku, gde ste eto ograničeni da pišete o lišću, o bojama lišća i kako je lišće divno, naravno ćete nekada se poslužiti nekim stilskim figurama i da ubacite neku naraciju koja opet jeste u okviru same teme. I naravno da će nekada se nađe profesor koji će da obeshrabri tu kreativnost. I da kaže ono čuveno... Izvinite profesore... Samo sam želeo da vas pitam, zašto baš ovako slaba ocena? Ovo, nisam se ovako, nisam očekivao. Nisam očekivao. Šta je dobio? Jedan. Jedan. Ajde, čitaj nešto, sredina nešto. Jesen u mom sokaku. Lišće mi je uvek bilo zanimljivo. Tanke grane koje se poput vena šire po leđima i pomažu rastu. Sa nekim novim... Pomažu na tema. Molim? Ovo se na temo, šta moliš? Ne znam zašto. Pa šta zašto? Šta, ko je naslov, ko je tema? Jesen u mom sokaku. Pa jesen u mom sokaku. Šta sad izraz lišća, kakav izraz? Ni ko je, šta si rekao u početku, neke vene si pominjala. Kakve vene, pa je to lišće ili su ljudi, šta pada? Izvinite, Milana. Mislio sam sa molim profesore. Milana, šta si, kako počinje tvoje? Lišće pada. Lišće pada! Milane, kako zoveš? Stefane. Lišće pada! Kakve veze tu krvni sudovi lišće, ta ne briga? U redu. Mislio sam drugačije. Tako je, nisi dobro mislio. Sledeći put radi si prema što misliš. I plus me djede. Imaš neko pametnih pitanja ovdje? Tako je, sve su pametni. Da. Profesori, nastavnici, ako možda gledate ovaj video, jasno mi je da neka đaci stvarno pređu preko teme, odu u neku desetu stvar i ne ispoštuju zadatu temu. Ako kažete nekada je promašena tema, dajte ona makar validan argument zašto je promašena, da se eto otvori neka diskusija u toku časa, da eto čisto budete na istom. Na ovu stvar sam totalno zaboravio sve dok nismo krenuli da snimamo ovaj video, ali ne znam da li vama uvek kažu da morate imati dva prsta razmaka. Ajde, popravljaj! Profesor, imam pitanje. A? Zašto sam ja dobila dva, sve mi je točno? Ne znam, da je... Evo, pa znao sam. Pa što? Jovana. Anastasija. Koliko puta sam... Slušajte me svi! Koliko puta je nastavnik rekao? Kad počinjemo novi pasus, naročito početak u pismenom, sastavljamo razmak od dva prsta. To pa, nis... Tu su dva prsta. To su dete, kad sam ja merio, jedan i pa. Pa kako ja da znam šta će biti kad vi budete merili? Pa ja, pa po mome meri... A ovo, to je... U srpskom jeziku razmak dva prsta je fiktivno merilo. Pa evo, kao što metar, prsta. Znaš koliko je metar, ovo je dva prsta. Pa da, dva prsta, kao što pa je... Pa jebi, tvoji mali prsti. Pa da, moji. Gde treba da izrastu, mi vas u školi učimo da koristite... Jer ćete da narastete, da se stasate u ljude. Pa kako da ja znam koliko će meni prsti biti kad prorastem? Pa mora, koja je tema? Jesen u ovom sakaku. I? Jesen je o prolaznosti, pa sazrevanju, jel tako? Pa, ko je pisao? Kako je išlo, Milana? Reci. Lišće pada. Lišće pada! Milana, znaš šta pričam, bravo Milana. Pa znam ja. Zato je Milana 5 dobila, zna za prolaznost. Ti tu stavljaš 1,5, šta je dobila? Dva sam dobila. Dva si dobila? Dva sam pa budi sreća što je pozitiv rocen, ovaj ludak pisao krvnim sudovima. U redu, sreća. O leđima lišća. U redu. Kaže se, hvala nastavnici. Hvala nastavnici. Tako je, pusti me da jedem. U razredu sigurno imate makar jednog lika koji se toliko raspiše na pismenom da čak dođe do trećeg reda. Jedan, Dejana. Jedan? Mm. Zašto? Zbog čega? Evo. Ovo je trebalo da bude samo uvod, a ovde ima, eto, dve rečenice i
Šta ja treba da ti ocenim rad tako? Najde si bar uzela uvod pa neku manju razradu, ne mora to na 4-5 strana. Pa zaključak je da si iskoristila, ne znam, par redova ovdje, dovde i bilo bi okej, okay, bilo bi se pozitivno, ali ja za ovo, ja stvarno ne znam ni kako da to ocenim. Moraš raširiti sastav, moraš iskoristiti više mesta. Dobro. Važi. Mislim, profesori moraju opet na osnovu nečega da vas ocene, tako da ako hoćete pozitivnu ocenu, makar ispunite jednu stranicu. Ali naravno, ti likovi uvek pronađu drugi način. Dejana, molim. Opet jedan. Molim? Kako? Sad, pa sad stvarno nije u redu. Sad stvarno nije u redu, opet jedinica. Profesorka, kako? Znaš kad sam ti rekla da iskoristiš više prostora? Ja sam prostor iskoristila. Dobro, da, ti si iskoristila više prostora, ali znaš kako, tako što si širila redove, tako što si onako pisala, razvučiš jednu rečenicu, ovako, evo, ovo ti je sve jedna rečenica. Ja si mislila malo da razradiš, malo neke svoje misli, malo više zaključaka, malo više opisa. A ti, bukvalno, pa nismo se razumele. Pa nismo. Jedan. Ne znam šta da vam kažem. Yeah, takva je bila moja čitava osnovna. I naravno, tu su i likovi koji ubacuju sleng u svoj sastav, gde baš i nije mesto takvim rečima, pošto na jedan način pričamo s društvom, na drugi način pričamo sa odraslima i na treći način pišemo sastav na temu jesen u mom sokaku. Ova scena je inače totalno improvizovana. Profesorka, ja ne kontam kako sam ja dobio keca, mislim, ovo je po meni baš dobar sastav. Pa mislim, znam da ne kontaš, ali baš zato što ne kontaš, a ne razumeš, je zato si dobio jedan. Ali mislim, ja sam ovo iz srca pisao, ne razumem stvarno. Pa znam ja da si ti to iz srca pisao, Danila, ali ne možeš da pišeš kao da si došao sa ulice. Nego, evo, kako ti ja sad pričam? Jel ja pričam sa tobom tebra ovo ono ili normalno? Mislim, ovo je, ne znam, nekako sastav na temu jesen u mom sokaku, pa kao iz moje duše pričam. Evo. Mislim, iskaže. Hoćeš da pročitam ja sad ovo? Pa može. I onda oni da čuju i ti da mi kažeš šta misliš. Evo, pošteno. Da. Ajde. Svi jesen doživljavaju kao koja bula buraz. Meni je jesen kidalica, iskreno. Na jesen mogu da furam najjače dukseve koje imam i slušam muziku na... Šta si ovdje napisao? Na Max. Na... A. Igra kida, jer je sve prazno i uvijek ima mjesta za blej. Grad. Ovaj, the gra kida. Dobro, Danilo. Na jesen počinje sezona žureva na kojima vrtim tako da girice i lova pljušte sa svih strana. Mislim, jasno. Što su girice? Pa ne znam kako da vam devojke. Hvala, upamtit ću. Keva me stalno smara kako treba da smanjim izlaženje napolje, jer misle da ću se razboleti, ali sumnjam jer živim taj zdrav lifestyle. Jel imamo mi neki drugi izraz za lifestyle? Pa, ne znam, ja tako u životu pričam. Ne znam, nisam čuo drugi izraz. Životni stil? Način življenja? Alo, izvijem, da nastavimo. Znači budizam, citati Dalaj Lame i te stvari. E sad ide najinteresantniji deo. Ram da ga dam da ga diga da ga dam da ga diga da ga dam da ga diga da ga da ga dam ram da ga dam dam ra ga dam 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 ram da ga dam da ga diga da ma dam. Jesam dobro rekao? Malo sam pogrešio. Ja sam u pisanju pogrešio. Aha. Kako to vezi ima sa jesenima? Ram da ga dam. Ovo je sa drugog času, profesor. Ovo je ples gde sam ja tvoja šipka, ti nosiš samo cipele da vidim kako igraš. Ram da ga dam, čuje se kada ti ga dam. A šta igraš? Uputstvo za ples. Hvala, trebalo je nama uputstvo za ovo.
Ajde skini, ajde skini, ajde da te vidim, ja sam dobar dečko, a ti kvariš moje misli. Šta piše ovde? Ajde stisni, da? Vidiš da nismo svi baš isti. Pa niste isti, ovaj sastav na temu Jesen u mom stokaku definitivno nije isti kao ostali. Bravo! Nije ideja bila da napiše ovde Ramdagada! Bilo je nešto, neko drugi. Trebali smo govorimo da pišemo sastav, ja sam pisao to na drugu stranu. Nemoj biti taj lik! Na! Pismenom! Hvala vam što ste pogledali i ovu epizodu NBTL. To je inače skraćenica za Nema biti taj lik. S nama je bila Leni, koja će se priključiti u još jednoj epizodi. Snimili smo epizodu na temu lektire. I ovde ste mogli videti nova lica sa svim ovim mladim ljudima. Radim na projektu Biti taj lik, koji izlazi veoma uskoro. I ne zaboravite, imamo veliki popust na našem sajtu jasrštenshop.com, gde možete pronaći naše jasrštene majice, knjigu Nemoj biti taj L1K, koja je inače potpisana, stikere, kao i notes od sutra počinjem da učim. Imate link dole u opisu, vidimo se u sledećoj epizodi i srećno sa tim pismenom Jesen u mom sokaku. Uživajte, ćao! 1, 2, 3, 4.